Jakulovcija dolazi nam u grad 1. februara. Priča se po gradu, nova predstava u kojoj igraju 4 super sjajne glumice, 4 neverovatne dame koje će nas i te kako dobro zabaviti. Lokacija je Akademija 28, a jedna od dama je Dubravka Mijatović. Pa Dubravka, ćao, kako si? Dobro, dobro. Super, sve je okej. E, odlično, drago mi je. Ne mogu da ti persiram, nekako sam navikao na tebe kao džinu iz Srećnih ljudi, odrastao sam sa tobom, nekako mi je baš neugodno da persiram. Ma kako persiranje? E, dobro, dobro, odlično. Ma kako persiranje? Ne, nema persiranje. Super, i onako si mi zauvek mlada, tako da sve je okej. Meni idu stalno reprize, pa svi misle da ja ne starim. Aha, dobro, ja sam ubeđen u to do duše. Ok, priča se po gradu je predstava koja se 1. februara igra u Akademiji 28. Dubravka, jedno od 4 uloge tumačeš ti, kakve su teme u ovoj predstavi? Teme su ženske, univerzalne, kako god. Ne mogu da uporedim ni sa čim jer je nekako smo se trudili da bude nešto, pa čak iz nekog ugla odavde našeg, neke teme opšte, kao na primjer estetske korekcije, plastične hirurgije i tako dalje. Aha, ali evo ovako, na primjer, to mi deluje kao nešto što će devojke i žene i tekako 100% zanimati. A šta da radimo mi muškarci? Da li će nas predstava kupiti ili ćemo da dolazimo samo kako bismo gledali neku od vas, onako uživo da vas vidimo? Ozmijem pitanje. Pa, mi igramo ovu predstavu od marta prošle godine, tako da muškaraca ima u publici uveliko. Aha. I oni se smeju pre svega, kako da kažem, mi smo to je zanatski uradili da bude jedna kvalitetna komedija. Super. Tako da oni se smeju našim likovima. Nas 4 smo napravile 4 potpuno različita lika koja su jako duhovita. Uh-huh. I zajedno na sceni to sve deluje neodoljivo šarmantno. Ja ipak neću da dajem više duhovitih komentara i da se trudim da budem simpatičan ovdje, da moja devojka ne bi bila simpatična za oboje posle. Neka. Što je sigurno je. Dubravka, hvala ti, sve najbolje, vidimo se 1. februara u Akademiji 28. Hvala, prijatno. Ćao, čao. Još neko od vas može da ode na Priča se po gradu, naravno, za Dž. Karte čekaju na Facebook stranici Filip Ugrenović na Radiju 3. Ako ne budeš najbrži, veruj mi, idi do biletarnice i pokupi karte za ovu predstavu, zato što i te kako je vredi pogledati. Filip Ugrenović na Radiju 3. Radnim danima od 8 do 12.